I evo nas u Dungeon Nightmares. Spremite se za malo šokova. Hold shift to run. Dobro. Malo je to malo očigledno, ali ajde. Night 1 of 7. Press C to use. Šta? Ovo neku sveću kao. Press M. Ovo je. Ovo izgleda mapa, da. To je mapa. Dobro. Očigledno. Ovo možemo to Find you, oh my god, šta? You're never alone. Dobro. Što će već pravo? Dobro. Ide pizdu materinu. Ja se izvinim ljudi, ali bit će psovanja, verovatno i više od ovoga. Tako je, kako je. Nešto sam čuo. Šta vamo? Tuđe. Ja ovo ne volim. Ovo ne. Držimo dalje. Nemoj sada da se umaraš. Si normalan. Čekaj, nisam bio na ovoj strani. Možda je exit vamo negdje, a? Može bit, ali ne mora da znači. Šta sam bio vamo? Nisam. Ajde ćemo prvo tu da vidimo šta je tu. Tu nema ništa, šta je ovo? Ja pizdu materinu! Fuck! Dobro. Nema ničega. Dobro. Nema ništa, neće biti ništa. To je to do kraja. Sve što je iskakalo je iskakalo. Kosturi. We will find you. Nemojte da me nađete, molim vas. Moram se spremati za ovo vrata, da mi se ne desi opet. Dobro, dobro. Dobro. To je samo skelet, to je ništa. Ne pomera se. Se pomera, ne pomera se, dobro je. Day 1, I went to sleep and I have no idea where I am. Jel ovaj kostur stoji ovako? Se on pomera kad se ja okrenem. Ne znam zašto radim sebi ovo. Ko odluči da igra ovu igru, ne kontam. Ja igram zbog vas, ali... Čujete? I need to get out. Da, ovo se pomera. Ne mogu da prođem od njega.
Sam sam se najeđio. Trči klipa, ne tajmo jamo. Gdje sam? Vratio sam se skroz nazad. Sam pobegao. Smanjio se zvuk. Nije zdravo. Nemojte da igrate ovo. Nikad. Bar ne sami. Palite sva svetla i sve moguće što imate popalite. Ovo nije zdravo. Nemojte ni da igrate ako imate preko 60 godina. Jer tada sigurno nije zdravo. Osim ako ne želite da umrete, onda može opušteno igrajte. Hvala vas kurac. Ajmo malo. Prolupat ću od ovoga je. Dobro, dobro. Koliko puta više... Idu pizdu materinu! Idu pizdu materinu! Ja neću ovo više da igram! Sam čuo nekoga. Dobra. Idemo dalje. Idemo dalje. Čovjek mi se ovako sporo otvaraju vrata. Ne radi, ne vidi ušao. Dobre. Odakle ti? Nemoj ništa, ne interesuje me. Da bak je on na zidu. Gdje idem, dobro idem. Nešto se čuje. Ja ne mogu više. Ne mogu više šokove da izađem umreću. Evo, Kosta tu stoji. Mrš! Mrš u pizdu materinu. Ne interesujem šta ima da kažeš. Uopšte me ne interesuje. Ali ako mi iskoči opet onaj zombi čudovište šta li je već. Neko metalno sranje. Pa ja ću izaći iz igre, to je tu da znam. Ne izgledam sad ako sklonim kameru. Dobre, to jest mapu. To sam teo reći, ne kameru. Nemaš puno... Ja, sad gledajte, kad je tu skroz dole. Ako tu bude skroz dole levo, da sam u početku prošao exit, pa ja ću poludeti. Prolupat ću. Ne interesuje me, uopšte me ne interesuje, gospodin Kostur. Mrš! Tamo se nešto čulo. Zašto mora da bude ovako mračno, nije mi jasno. Okej, da, kontam, horror igra. Ja, sve se kao smirilo, sad kada otvorim vrata. Dobro. Mrš! Ajde, nemoj.
Sve je cool, samo da ne krene da me vija ona ludača, brata. Ako ona krene da me vija, to je to. Ja bežim na početak mape i sve. Najgore, ajmo vamo. Mrš, mrš, mrš! Ljud sam više na igru. Fuck, mrš u pizdu, materinu! Znao sam! Mrši ti! Zatvori vrata, jebi se tamo. Srči. Gdje sam se, ja ne vrtim u krug. A joj, bežim u čošak. Čošak. Mislim da sam pogledao. Ne može biti tako je da mi istera tu pri kraju. Garant je tamo nešto. Garant je nešto bitno dok me isterala. No one leaves this place. Ja ću da izađem. Ajde, ako ne lupi srčke sada. Koliko više ovih kostura ima tu, brate? Zašto oni stoji tu? Najbolje okreneš leđe i ne gledaš ga, to ti najbolje. Ako ga ti ne vidiš, ne vidi ni on tebe. 100% ta taktika uvijek pali. U najgornjem slučaju zatvori oči i beži. Može još jedan sveće da upalimo da vidimo što ovdje ima. Opa, ima još jedan kovčeg. Šta mi vredi to zlato, hoću da preživim, bole me dupe za zlato. Živ sam. Ja sam mislio da sam umro. Dobro. Tu bi negdje treba da je kraj. What the fuck. Mrš. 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 Nemo ništa iskoči. Molim vas, recite mi da je tu negdje kraj. Nema vrata, nema ništa. I ja moram skroz na početak. Skroz na početak, pa ja ne mogu da verujem, ja ću preživjeti šokove dok završim ovo. Ovo je nevjerovatno. Nervira me igra, neću da igram više. Neću. Mrš, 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 kosture, jedi govna, jebi se, mrš, mrš, mrš. Čini mi se su merdevine odavde, rekao, evo ga napokon. Ajde više. Mrš, mrš, mrš. Znači, pravo sam, a? Mrš, mrš. Tu idemo na levo. Vamo, pa ovo. Aaaa! Tu pizdu materinu! Dobro. Grlo me boli koliko se derem. Ali već znam, kad dođem ovdje tu će početi da me vije, onaj idiot, onaj debilni retard. I onda se usirim u gaće opet. Evo ga, evo ga.
tu je bio na početku, ja ne mogu da verujem! Dosta za danas. Ne igramo više, bežim, ćao ljudi, pozdrav, umro sam.